kad od radnje ostala samo WC šolja. Kaže, u jednim dnevnim novinama, pre jednu nedelju dana, pisalo se o tome kako su nepoznati počinioci u noći između subote i nedelje isekli konstrukciju lokala i odneli inventar vredan 20.000 evra. Čovek Nenad Savić, vlasnik buduće pekare Somunče, kaže: lopovi su u toku noći isekli sve delove fast fooda i odneli sav inventar, Vanja. Nice. Da, on je inače uzeo lokal pod zakup, a trebalo je da počne u toku prethodne nedelje. Kaže da su mu odneli sve, pa čak i viljuške, jedino što su ostavili je WC šolja. A čekaj, kako je izgledalo ovo? Kako je izgledala ta trafika, mesto, šta... Da, evo pa sad ćemo da pokažemo sliku. Pokušavam da razumem. Da, evo, ovo, to je otprilike to. I to je to što je ostalo? To je što je ostalo, ovo je sve su to oni isekli i odneli. E sad, ja sam se stavila u situaciju nekog ko je to možda mogao da vidi. I sad, realno, da li bi ti ikada pomislila da neko to krade? Ne. Znači, kada bi videla sad neki kamion je tu i sad tu neko nešto seče, ja bih pomislila, vidi ovo, ili je nelegalna trafika, ili nešto nije u redu. Da, radovi, hoće staviti novu, ja bi to opušteno pogledala, aha, okej, i nastavila dalje. Kako ne postoje kamere na Zelenom vencu? Kamere postoje samo kad treba da se naplaćuju kazne građanima ove zemlje. Kaže, šta je sve odneto? PVC stolarija, rashladna vitrina, 2 friteze, roštilj i odžak za ventilaciju. Neko je odneo odžak. A šta će oni da urade sa tim? Šta, da naprave tu trafiku isto, neko drugo? Jedino što oni mogu da urade je da naprave nešto identično nekom drugom mestu. Da, što je bilo fenomenalno. Ili da prodaju. Da, sa istim nazivom Somunče. Mislim, šta bi se desilo da je tu neki napad, ne znam, ubistvo, silovanje, neko ko zove za help ili tako dalje. Da li bi se isto to, da li bi to isto prošlo na takav način? Pa sad ne znam, mislim, da neko vrišti da zove u pomoć, verovatno ne bi prošlo tako nezapaženo. Mi se nadamo. To je poenta ove priče.